Trener odbojkaša Novog Pazara Dejan Vulićević rekao je danas, uoči gostovanja Jedinstvu u 18. kolu Superlige, da rival ima kvalitetne iskusne igrače, ali da njegov tim ide u Staru Pazovu bez bele zastave. Posle tri uzastopne pobede po dolasku Vulićevića u klub, Novi Pazar je izgubio poslednje dve utakmice, pa je ostao bez šansi da zaigra u play-offu. To što smo vezali tri pobede, to je sticaj takvih okolnosti, možda malo lakši raspored, kao što sam rekao, šok terapija delovala, ništa nisam ja imao neki sad magični štap, ja sam nešto promenio. Igrači se malo drznuli, sad smo upali opet u neku letargiju, poremetilo se malo to što smo u nedelju dana igrali tri utakmice, znači nismo imali vremena da treniramo, sve ima svoje, ali to je tako se desilo u tom trenutku, probat ćemo da izađemo iz ovog stanje u kom smo trenutno i da se vratimo na pravi put. Kolo pre kraja regularnog dela prvenstva, Jedinstvo je na petoj poziciji sa 9 pobjeda i 8 poraza, igraće u play-offu, dok je osmoplasirani Novi Pazar na skoru 5-12 i pokušat će da kroz play-out izbori opstanak u elitnom rangu. Svako ko uđe sa pobjedom više je u velikoj prednosti toj mini ligi, jer onda će ti po nekim proračunama biti dovoljno da dobiješ samo utakmice kući, da bi izbjegao tu neku zonu ispadanja. Ali mislim, kao što kažem uvek, mislim da su ekipe tu, većina ekipe tu poljena kvaliteta. I ovi neki što su u gornjem domu i mi dole. I trenutno sve zavisi od trenutne inspiracije. Ne čak ni igračkog kvaliteta, nego mi u zadnje dve, tri utakmice nemamo želju, igramo bez žara. To mnogo znači. Neke ekipe, na primjer, kao što je Lig i Partizan, igraju sa velikim žarom i to im donosi dosta. Jedinstvo i Novi Pazar igraju sutra od 19 časova u sportskoj hali Stara Pazova.